Da se ne začudite, nije decembar, nije januar, nego 4. april. Evo nas na autobuskoj stanici, građani se smrzavaju i tako im sledi cele godine. Naime, Gradsko saobraćajno preduzeće od 1. aprila redukovalo je svoj red vožnje i uvela ga kao što je bio vikendima. Sada će neke linije se čekati, ljudi će čekati ovde na stanicama i po 15, 20, uveče čak i po 40 minuta. Znači, mi smo došli u situaciju da imamo broj polazaka kao pre 15 ili 20 godina kada je Novi Sad bio duplo manji. Šta ovo znači? Kakva je poruka građanima? Da idu peške, da idu biciklom, za to vreme oni koji žele da idu automobilima nemaju gde da se parkiraju. Objašnjenje za ovakvu politiku koju su od 1. aprila uveli da se od početka proleća građani manje voze autobusima, pa eto mogu da idu i peške, je apsolutno netačno i besmisleno. Naime, u samom preduzeću Gradskom saobraćaju je veoma loša situacija. Nemaju vozača i ono što imaju nemaju dovoljne plate, jedno rasulo, a imamo 2500 zaposlenih, očigledno administrativnih radnika ima puno da bi se zadovoljili partijski kadrovi. To je u stvari razlog ovakve politike smanjenja broja linija i polaza. Ovakva neodgovorna politika vlasti je samo dokaz njene otuđenosti i njene apsolutne nesposobnosti. Građani su izuzetno nezadovoljni. Zamislite da stojite 20 minuta, pola sata, ljudi idu na posao. Ovo je jedna totalna nesposobnost, jedna bahatost, ali nadamo se da će to građani znati da kazne.